Treću godinu za redom na Kragujevačkom univerzitetu biće realizovana univerzitetska letnja scena. Programski odbor Univerzitetske galerije raspisuje konkurs za izbor sadržaja, a svi zainteresovani mogu svoje prijave dostaviti do 16. juna. Cilj održavanja univerzitetske letnje scene je promovisanje stvaralaštva studenata, nastavnika i saradnika na umetničkim fakultetima u Kragujevcu. I ove godine svi zainteresovani posetioci moći će da uživaju i umetničkim performansima već afirmisanih umetnika. Programski odbor Univerzitetske letnje scene raspisao je konkurs za programski sadržaj za ovu sezonu. Konkurs će biti otvoren do 16. juna i svi zainteresovani mogu da se prijave ili mailom na pr.služba@kg.ac.rs ili da svoje prijave donesu u rektorat Univerziteta u Kragujevcu Jovana Cvijića bez broja. Univerzitetska letnja scena treću godinu za redom organizuje se u parku rektorata i planirano je da traje od 23. juna do 5. oktobra. U tom periodu imaćemo 15 dešavanja, bit će tu književne večeri, koncerti i neke minijaturne izložbe, sve na otvorenom. Otvoren ulaz naravno za sve, su svi naši događaji besplatni za Kragujevčane. Ovogodišnja univerzitetska letnja scena traje od 23. juna do 1. oktobra, a publici će biti ponuđeno 15 zanimljivih sadržaja iz različitih oblasti u umetnosti.